Vi ste bili u prilici da u Poljskoj čujete i vidite, da kažemo, kako neki sistem funkcioniše u ovom smislu i koja su to iskustva koja nosite i nešto što bi moglo da se primeni u praksi i na domaćem terenu? Pa imali smo prilike da u organizaciji OEPS-a misije u Srbiji obiđemo Poljsku i da vidimo prvo kako se profesionalno školuju njihovi vatrogasci, dakle oni imaju nešto poput vojnih ili policijskih akademija, tako imaju i visoko školstvo za vatrogasce. Obišli smo jednu pokrajinu gde smo videli kako funkcioniše profesionalni onaj sistem zaštite od požara, kakve su njihove vatrogasne službe, ali što je nama najbitnija delatnost, odnosno cilj, jeste da vidimo kako funkcionišu dobrovoljna vatrogasna društva u manjim mestima. To su udruženja građana zasnovana na dobrovoljstvu i oni imaju potrebnu opremu i tehniku kako bi, kada bude najpotrebnije, zaštitili svoj kraj od požara. Dok, ako je to veći zahvat, onda pristiže u pomoć i profesionalna jedinica, a oni su prvi koji reaguju i saniraju one manje požare ili lokalizuju one veće požare. Mi imamo taj zakon, zapravo šta je sve cilj ovoga? Donet je zakon pre otprilike godinu dana, zakon o vatrogasnom dobrovoljstvu za koji čekamo sada podzakonska akta kojima će biti regulisana ova oblast, kako bi to trebalo da bude u Srbiji, tako da ćemo na lokalnom nivou morati da motivišemo ljude da u narednih 6 meseci do godinu dana krenemo sa formiranjem takvih udruženja. Ali opet sve je vezano na dobrovoljstvo, to je status udruženja građana, koje će imati poseban status na lokalnom nivou, jer će obavljati poslove civilne zaštite. Tako da te vatrogasne jedinice na dobrovoljnoj bazi će obavljati određene poslove profesionalno pod komandom bataljona, vatrogasno-spasilačke jedinice bataljona u Pirotu, a imati veliku podršku sa lokalnog nivoa. Ja sam imao ranijih u periodu pred 30 godina, dakle, živio sam u Sloveniji i video da svako selo ima dobrovoljno vatrogasno društvo, ima svoj dom, ima svoju opremu, ima svoju tehniku, ima ljudstvo. Toga imamo prilike da vidimo i u nekim mestima po Vojvodini i zašto ne bismo to imali i ovde po Srbiji, ostatku Srbije, a toga je bilo pre, do recimo 90. 91. godine, da je isto bilo dobro organizovano dobrovoljstvo na teritoriji lokalnih samouprava, da je posle toga skoro sve nestalo ili uništeno ili se prestalo sa tom službom, a ona je već bila organizovana ili delimično organizovana sa tendencijom da to bude na visokom nivou. Htela sam da vas pitam, to su nekad bila dobrovoljno vatrogasna društva poznata svima u manjim sredinama, s obzirom na razuđenost naše teritorije i udaljenost sela, da kažemo, od grada i od te službe koja može da reaguje, koliko bi bilo značajno da takva društva reaguju onim prvim trenucima, jer desi se da gori i nisko rastinje i da se, gde su seoska domaćinstva, dolazi do požara? Oni bi u tim, barem u tim većim selima gde imamo i mlađe ljude koji bi bili fizički sposobni da reaguju svojom raspoloživom opremom i odgovarajućom tehnikom, mogli da reaguju na licu mesta i to u roku od 5 do 10 minuta. Znači, ne bi bilo potrebe da jedinica iz Pirota prevali 15 ili 30 km do te lokacije i dok stignu, požar će biti daleko veći i šteta će biti itekako veća u odnosu na ono kada bismo imali vatrogasce na licu mesta koji bi to možda odmah i ugasili. Tako da je značaj veoma, veoma veliki. Treba formirati udruženja, naročito i po manjim mestima, i opet je bazirano na dobrovoljstvu, na obuci mladih ljudi, na tome da oni koji su radno sposobni i psihofizički sposobni sa posebnim proverama i obukama mogu da
obavljaju te poslove, a da vidimo na lokalnom nivou kako bi to moglo da oni imaju određene nadležnosti, privilegije, oprema koju bi oni mogli da imaju i da mogu da funkcionišu. Ja bih samo naveo primer. Radio klub u Pirotu je dobrovoljno udruženje. Oni funkcionišu. Imamo prilike da vidimo i da funkcionišu veoma, veoma aktivno. Da li oni imaju neku podršku? Da, imaju određenu podršku lokalne samouprave, ali oni su funkcionisali do pre nekoliko godina i bez lokalne samouprave, bez direktne podrške lokalne samouprave. Sada imaju veliku podršku lokalne samouprave i funkcionišu još bolje ili skoro isto kao i ranije. Ono što možemo da kažemo, kao što ste pomenuli, zakon je donet prošle godine, bili ste na studijskom putovanju, videli ste kako to može da funkcioniše u praksi. Šta je sad sledeći korak da dođemo upravo do tog formiranja i da počnu da deluju takva udruženja? Pošto imamo misiju OEPS-a u Srbiji, imamo dobrovoljni vatrogasni savez na nivou Srbije i zajedno sa njima ćemo videti kako i na koji način to možemo da krenemo sa radom na teritoriji grada Pirota. To neće biti odmah, jer vrlo je teško stvari odraditi odmah, ali pokrenuti postupak formiranja takvih udruženja, pa ćemo korak po korak raditi na tome da se formira i jedinica. Dakle, to udruženje postoji, imaće svoju jedinicu, dakle, operativnu jedinicu, imaće omladinski klub koji će se obučavati deca i omladina za takve aktivnosti i to je onaj krajnji cilj. Do krajnjeg cilja treba vremena da se stigne, ali najteži je prvi korak i najveći je prvi korak ka tom cilju i treba taj korak i uraditi. To ćemo uraditi zajedno sa ljudima sa vrha Srbije, Vatrogasnog saveza Srbije. Samo bih vas za kraj pitala kada vremenski možemo da očekujemo, da kažemo, realizaciju, odnosno samo formiranje i početak rada takvih društava? Ja bih voleo da to bude iduće godine. A sad, ja bih to voleo, ali s obzirom da imamo formirana dva vatrogasna društva u Agenciji za privredne registre, postoje dva. Ali oni postoje samo na papiru, ovako ne postoje. I sada treba videti da li možemo njih nekako aktivirati, da li postoji dobra volja ljudi koji su se ili bavili, bili su vatrogasci pa sada nisu, pa da oni budu pokretači te inicijative, jer najbolji pokretači su oni sami vatrogasci, profesionalci u penziji ili aktivni, koji mogu to da pokrenu. I kako i na koji način to može da se uradi. Dakle, od njih očekujem podršku, pomoć, jer bez njih je teško uraditi. Dakle, mi na lokalnom nivou tu jesmo, tu postojimo, spremni smo da damo podršku, ali bez njihove inicijative je vrlo teško raditi, jer oni su profesionalci, oni to znaju da rade.